Korisnici usluga ustanove za dnevni boravak dece, mladih i odraslih sa smetnjama u razvoju zračak raduju se letu jer znaju da će sa svojim vaspitačima provesti nekoliko kvalitetnih sati na gradskim bazenima. Osnovna stvar sa zračkom je da noći od Nemanja, a posle smo imali ono kao ronjene rukama i rigiraja. Jel voliš da dođeš na baze? Da, naravno. Nemanja da nas uči da plivamo, spuštamo se iz tobogan, idemo na branu, na piće. Na bazenu su u vreme kada se održava škola plivanja, koriste ga besplatno, a nakon zabave u vodi odlaze na piće u kafići na gradskoj plaži. Plaćaju po povlašćenim cenama, a ponekad dobiju i čast. Obožavaju da dođu na bazen, faktički kad se završi sezona plivanja oni pitaju u toku godine po nekoliko puta kada ćemo ponovo doći, znači njihovim roditeljima i starateljima koji zaista su ovo prihvatili i moram da napomenem da ove godine imamo podršku u, znači rekao sam besplatno dolazimo, ali nam je lokalna samouprava ustupila svoje vozila i svoje vozače i besplatno dolazimo, to smo imali problem ranije u transportu do samog bazena. U sportskom centru Mladost smatraju da je ovako osmišljen program aktivnosti za korisnike ustanove Zračak uspešan i raduje ih to što učestvuju u njemu. U periodu kad je kod nas ovaj škola plivanja, uključujemo i decu iz Zračka da dolaze na bazene, da se socijalizuju, da budu što više u kontaktu sa drugom decom i smatram da je ta saradnja veoma uspešna i vidi se pre svega po deci da su oni jako zadovoljni i da vole rado da dolaze na bazene. U Zračku planiraju posjetu centru Moj pas u Vranjićima. Želja im je i da prisustuju treningu prvog tima fudbalskog kluba Borac, pošto niko od njih još uvek nije odlazio na gradski stadion. Svi ti programi bili bi lakše ostvareni kada bi ustanova imala sopstveno kombi vozilo. Nadamo se da će ove aktivnosti i sve druge svake godine se sve više i više unapređivati. Znači evo, malo pre rekao sam da smo dobili i ta vozila, očekujemo da nam lokalna samouprava izađe u susret i da dobijemo i neki kombi, da mi možemo negdje dalje da odemo. U toku zime smo odlazili i na bazen Ovčar Banji, što nam je stvarno u tom momentu značilo i jedno takvo vozilo ovu ustanovu bi sigurno napredilo. Vaspitači i menadžment ustanove Zračak organizuju izlete van grada. Prošle godine su posetili hipodrom u Preljini, a ove su već bili u Muzeju železnice u Požegi i na Zlatiboru.